Koliko ti škola ne ide od ruke i bubanje ti ne ide od ruke, ovaj video je super za tebe. Ili ti nije išlo u prošlosti od ruke, takođe ovaj video je super za tebe, zašto sam ja shvatio, ja bih voleo da mogu da pošaljem ovaj video Nemanji Ristić 15 godina unazad, da može da razume zašto je na svoj neki način poseban, jer sam mi verovao možda da sam ili glup, ili ovo, ili ono, da nisam dovoljan i tako dalje, ali sam sada učeći na sebi, radeći na sebi kroz knjige i kroz svoje lične zapise, razumeo zašto ja sam ovakav kakav sam. Jer nisam pao na dno, izdižem se i nestajem po tom pitanju, a i dan danas ne mogu da nabubam stvari, nego jednostavno ja funkcionišem na drugačijem nivou. Znači, postoje dve vrste ljudi. Znaju da bubaju i to im super ide, i ne znaju da bubaju i to im ne ide, i imaju milione kontrolisanih misli. Ok? Daću primer iz jedne knjige. Kaže, sede dve osobe i gledaju televiziju. I tu je na televiziji želite li postanete milioner, na primer. I čovjek zna sva odgovor na pitanja. Ovaj jedan od čoveka je bogat i ima kompaniju, a ovaj drugi radi za neku tamo u drugoj kompaniji. Ok? I sede i kaže, kaže, koliko bi ti platio ovog da radi za tebe? Kaže, ni cent više od $300. Kaže, nedeljno? Kaže, ne, za života. Pa kaže, kako možeš to da kažeš? Čovjek i kaže, ko enciklopedija zna odgovor na sve pitanja? Kaže, upravo tako. Meni ne treba osoba koja zna odgovor na svako pitanje. Kaže, evo, pogotovo u današnje vreme mi sa veštačkom inteligencijom možemo dobiti odgovor u sekundi. Ok? Kaže, meni trebaju mislioci. Meni ne treba neko buba. Kaže, ja bih zaposlio i platio visoko ljude koji su mislioci, sa idejama, sa rešenjima. Ne kažem da ljudi koji bubaju nemaju to. Ja samo kažem da razmišljam na drugačiji način. Evo lični primer. Ja sam osoba koja ima milion misli kao dlaka, bezbroj dlaka u kesi za smeće. Primer. I svaka dlaka je jedna ideja i misao. I meni treba neko to da strukturiše. I onda ja angažujem nekoga da napravi strukturu mojih misli, da ja znam šta je prvo, drugo, treće. Ja priznajem, takav sam i to je okej. To sam razumeo da je okej. Nerviralo me, brinulo me i tako dalje i tako dalje. Onda ovi ljudi koji imaju strukture i znaju kako i šta da rade, onda oni angažuju nekoga sa idejom, da onda oni iskoriste svoje znanje, svoje veštine i mogućnosti da stave nešto u rad. Tako da ako ne možeš da nabubaš nešto, to je okej. Ja sam bio osoba koja je sedela u prvoj klupi i ja sam učio od onog što profesor priča, profesorka. A teško mi je bilo da nabubam iz sveske i iz knjige. Ja sam takav, ja učim iz pipanja, mirisanja, slušanja, gledanja, posmatranja, a ja da čitam, da bubam, ne ide mi. Ne ide mi. Zato sam i objasnio, sam ja jedno vreme mislio da imam disleksiju, posle kad sam čuo za to sam u klipu objasnio iz čitanja. Ja i kada čitam, ja nisam nabubao knjigu, ja sam shvatio knjigu na svoj način, kao priču, kao ideju, kao misao, kao nešto. Pretvorim u svoje, sažvakam, ali ne bubanje. Tako da, ljudi koji bubaju imaju svoje veštine i svoje kvalitete, ali ti ako ne bubaš i ne ide ti dobro, ti imaš svoje kvalitete takođe. Imaš ideje, baci ih na papir, baci na zid, baci na onaj whiteboard, na belu tablu, pa onda neko nek ti strukturiše pa vidi šta možeš da izgradiš iz toga. Ali si dovoljan. I vrediš. Takođe kao ljudi što bubaju, takođe kao ljudi što ne bubaju. Ovo se samo, naravno, vodi na ljude koji ne prave probleme u školi fizičke, naravno, nego jednostavno kečevi dvojke, ne možeš da nabubaš. Eto, ja sam takav bio. Ja sam od 16 predmeta, 17 predmeta, ne znam koliko je bilo u srednjoj školi, ja sam jedan predmet bio top, super. Zato što profesorka je umela da iznese to na takav način da ja upijam ko sunđer. A istorija, geografija, ja i dan danas ne znam sve gradove glavne. Pa šta? Pa šta? Ne treba mi. Meni ne treba to. Ovo ništa nije protiv škole. Daleko bilo, molim vas, ništa nije protiv škole. Ovo je da razumete da neko funkcioniše na ovaj način, neko na onaj način. Činjenica je da evo u današnje vreme ništa ne koristim iz škole, jedino eto, ta neka saznanja i to, ali ovo, zato ide i ona šala, kaže, on je Henry Ford koji je izmislio Ford kompaniju,
Njega su bacili onako u ćošak, što se kaže, i kritikovali ga zato što je jedan od najbogatijih čoveka bio na svetu, a nije znao neke osnovne stvari. I kaže, on je pustio da ga izrešetaju sa svim tim stvarima i na kraju rekao, kaže, ja ne znam odgovor na to pitanje i to je tačno. Na sva ova pitanja ne znam odgovor, ali kaže, za 5 minuta mogu da nađem čoveka koji zna. Ništa loše od tim drugim ljudima koje on zna, nego samo ugao gledanja. On razmišlja na ovaj način, on vidi ovako, on je vide onako. Kaže, ne možeš da nabrojiš, neki čovek iskritikuje nekoga, ne zna da nabroji gradove sveta. Kaže, ja ne znam da ih nabrojim, a mogu da sednem i da otputujem. Jel možeš ti? Ovo nije uvreda. Ovo je samo poenta da to ne znači ništa. Možemo mi da znamo sve gradove ako nismo bili, džabe nam. Ja ne znam, ja se ne stidim toga. Imaju stvari koje želim da znam i znam ih. Imaju stvari koje su mi nepotrebne, mogu da ih izgooglam. Ništa uvreda nikome, samo da se razume da postoje ovakva vrsta ljudi i ovakva vrsta ljudi. I jedni bez drugih mi mislim da ne možemo. Mislim, ne znam. Ne budu da kažem, ovo je moje lično mišljenje, zato što meni trebaju ljudi koji će da strukturišu moje misli i moje ideje. Jer ja se pogubim. Kao puzle. Ne znam odakle počnem. Kad bi neko malo započeo, onda bi ja nastavio. Glup primjer, evo sam možda pao na pamet, ali eto, samo sam ovo želeo da podelim. Tako da ako nekom pomogne, drago mi je. Ako ne, sve u svemu da znate, da vredite, da ste bitni, da niste glupi. Ako imate kečeve, to ne znači si glup ili glupa. To znači da funkcionišeš na drugi način. Pronađi na koji. Pronađi. Radom na sebi možeš sve da pronađeš.